braćo i sestre, neka svima srećni i blagosloven današnji praznik svetog velikomučenika Trifuna. Na današnji dan, kada se posebno obeležava vinogradarska i vinarska slava, okupljeni smo danas u ovom hramu Božjem posvećenom svetom velikomučeniku Georgiju, takođe stradalniku za veru i ispovedniku Hristovog evanđelja. I u apostolu smo čuli jednu reč kojom sveti apostol Pavle krepi i sebe i druge i kaže da nas ništa zaista, ni visina, ni dubina i zaista nikakva tvar neće moći odvojiti od ljubavi Hristove ako smo zaista mi u Bogu i Gospodu nama. I u slučaju upravo današnjeg svetitelja koga proslavljamo, čije svete molitve prizivamo, upravo to i vidimo. Da nikakva tvar nije mogla svetog Trifuna da odvoji od ljubavi Božije. A u našem slučaju kao nas ljudi, i u slučaju svetoga Trifuna, kada nam dođe prilika za ispovedništvo i za pokazivanje svoje vere, ne toliko pred ljudima koliko pred samom svojom savešću i pred Bogom, onda nam Gospod dopušta razne iskušenja i razne stihije nas nalaze u ovome svetu. I u slučaju svetog Trifuna imamo dve najčešće pojave, a to je kada je iscelio carevu kćer Gordijanu od umobolnosti, kako se kaže u njegovom žitiju. On je bio obasut mnogim darovima od cara Gordijana. Iako je taj car bio neznabožac, ipak je bio čovek. I onog svog dobrotvora, svetog Trifuna, koji je iscelio njegovu ćerku, obdaruje mnogim darovima. Ali ti darovi, koje su pohvala i slava ovoga sveta, nisu svetog Trifuna odvojili od ljubavi Hristove, od smirenog i krotkog duha i od molitve i od saznanja i vezanosti srca njegovog za Boga. I vraćajući se u svoje rodno selo Kamsalu, on je sve te darove smatrao ni za šta, ali ih i podelio onima siromasima kojima je takav dar bio potreban nasušno. A onda posle izvesnog vremena, kada se u Rimskoj imperiji zacario Hristoborni gonitelj Dekije, onda je Gospod dopustio drugo iskušenje na svetog Trifuna, ne slave i pohvale ovoga sveta, nego gonjenja, mučenja i stradanja. I ni ta mučenja i stradanja i takve iskušenja nisu takođe mogla odvojiti srce svetog čoveka Božijeg od ljubavi Božije. I onda je podneo stradanje, ispaljivanje i razne druge muke, ali mu ništa to nije moglo nauditi jer ga je čuvala blagodat Božija. A čuvala ga je blagodat Božija zato što je on čuvao blagodat Božiju u srcu, čuvao je ljubav prema Bogu, čuvao je svoju veru nepokolebljivom i svoju nadu na pomoć Božju nepromenjivom. I ništa od te dve stihije ovoga sveta, ni slave, ni pohvale, niti gonjenja nisu mogla poremetiti njegovu veru i ljubav prema Bogu. Kako svetom Trifunu, tako i svetom velikomučeniku Georgiju, kome je ovaj hram posvećen i koji je zaštitnik i ovoga hrama i ovoga grada, i svih onih koji mu se sa verom obraćaju. I kako za njih, draga braćo i sestri, draga deco, tako isto i za nas u ovo vreme, posle toliko vekova, vrlo često i nas snalaze iste stihije i iste iskušenja. Nekad nas ljudi hvale, neka nas obasipaju pohvalama, darovima, dobročinstvima, ali takve stvari zaista ne treba da nas uzdignu, da se ponosimo, da smatramo da smo nešto veliko i da smo nešto svojom zaslugom bez pomoći Božje stekli ili učinili.
A kada se to iskušenje pokaže nemoćno nad nama kao verujućima koje čuva blagodat Božja, onda naš neprijatelj i neprijatelj našega spasenja i neprijatelj čitavog roda ljudskog i neprijatelj svake sloge i zajednice i života nastupa protiv nas sa drugom vrstom iskušenja, a to je gonjenje, to su kritike, to su preziri, to su ogovaranja, to su nipodaštavanja i sve tome slično. I tada treba da ostanemo dostojanstveni kao ljudi koji veruju u Boga, koji znaju da se ništa na ovome svetu ne dešava bez volje Božije. I kako kaže Gospod, vama neće pasti ni dlaka sa glave, jer ništa se ne dešava bez volje Božije. I ako smo tako utvrđeni u veri, zaista, onda ćemo i kao sveti Jovan Zlatoust govoriti u ogromnim iskušenjima i stradanjima za to i za Hristoborne careve rečima: to je oblačak, proći će. I naravno da će sunce pravde zasijati koji je Hristos Gospod naš. Tako i mi, draga braćo i sestre, ukrepljavani verom, molitvom, nadom na pomoć Božju, treba da koračamo kroz ovaj svet, kroz ovaj život, dostojanstveno i hrabro, ali i smireno, krotko, molitveno, revnosno u onome što Gospod očekuje od nas, a ne što od nas na prvom mestu očekuju drugi ljudi koji su prolazne ličnosti i prolazni značajnici u ovome svetu. Neka bi nas Gospod molitvama Svetog Trifuna sve blagoslovio i utvrdio u veri, da budemo jednostavni kao ljudi, jednostavni srcem, ali iskreni u veri i ljubavi, i neka bi molitvama Svetog Trifuna ovaj vinogradarski kraj bio blagosloven, da vinari i vinogradari zaista budu ujedinjeni na prvom mestu u veri i u ljubavi prema Gospodu, da se i oni, ako Bog da, u narednim godinama pojave na svetoj liturgiji, da najpre ovde zadobiju deliće blagodati Božje i da tako sami osvećeni na ovom svetom mestu i ovom najsvetijem činu svete liturgije pronesu i donesu taj blagoslov u svoje vinograde. Neka je blagosloven Bog koji nas okuplja, a nama da daruje i život večni i dobro zdravlje i dugovečnost u ovom svetu. Neka je na zdravlje na spasenje, a sada priđite da dobijete ikonicu za blagoslov i napred. Ajde, koristi.